Rano je još. Spavaj, ljubavi, rano je. Pa ja stvarno nisam znala da ovo planiraš. Ma nema veze. Ajde, vrati se u krevet. Nema šanse, neću se vraćati u krevet. Oprosti, oprosti ako sam ti pokvarila iznenađenje. Znam da nismo ovako zamišljali, ali evo, ne moramo čekati. Ne razumijem kako iznenađenje. Karlo, već sam ga vidjela. Ne moraš me ni pitat, hoću. Da, hoću, te stavi. Stavi ga. To je Ani prsten. Moram je ga vratiti.